sve dobro. Danas sam u Španija i naravno ne može da fali da snimam neki video za moja mala sestra Ruth, da možete da zapratite na Instagram. Sad smo snimali neki live i vi ste pitali da snimamo neki video zajedno i mislila da možda je dobra ideja da snimamo kako Ruth nauči malo srpski. Ona ne zna srpski, onda moramo malo da pričamo na španskom. Ruth, sabes algo de serbio? Super poquito. Ona zna malo i sad će da kaže neke reči da ona je naučila na srpski. ¿Qué sabes decir en serbio? A ver, mala plava. Muy bien. Dobro. Čao, brankosi, hvala puno, lepa, prelepa, nista. Bravo. Drovo. Dobro. Dobro. I ok, zna neke reči, bravo. Ok, prvi, kako se kaže, igra da ćemo da imamo je da Ruth čita nešto na cirilicu. ¿Sabes lo que es el cirílico? No, ¿qué? Vale, cirílico son las letras serbias. Vale. Ok, nazla sam nešto da možda je malo teško, ali ćemo da vidimo ako ona može da čita ovo. Ajde da vidimo ako Ruth može ovo da čita. Buah. No, lo único que leo aquí es ove, hon, cebolle. Pero lee desde el principio, od početka mora da čita. No sé, Ajde, čitaj ovo. bepi. Hoću da stavim slika ovde da vi vidite šta ona čita. Ajde. Primera palabra. Bepi. Aha. I ein ma pasa. Ma paza. Ok. Hoću sad ja da kažem šta kaže ovde. Beruj u deda braza. Ok, mislim da ovo nije baš dobra ideja. Hoćemo sad da, ja hoću da kažem neki reči na srpskom i ona će da kaže šta ona mislim da sam rekla. Si yo te digo la palabra krevet, ¿qué tú piensas que es? Crema. Ona kaže krem. Krevet significa cama. Si yo te digo la palabra pequeñe, ¿a qué te suena? Cerdo. Bien, ahora recapfrase, bravo. Si yo te digo la palabra cola, ¿a qué te suena? Cola de burro. Cola. No, cola es coche. Si yo te digo la palabra bandera, ¿qué significa? Bandera. Ne. Cuadro. Ahora caso slika. Ne. Bandera. Espera. Čakaj. Sofá. Ne, sofa kaže, ne. Farola. Bandera. Teško, ¿Cómo? No, que digo que es difícil. Ah, sí. Ovo je baš komplikovano zato što ja ne znam koji jezik mora da pričam. Engleski, srpski, španski, nemam pojma. Sad hoću da pitam Ruth ako zna neka pesma na srpskom. Ruth, ¿te sabes alguna canción en serbio? Yes. Os pustice. Na-na-na-ni. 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 Na-na-na-na. I neka druga? Otra? Sayendo. Sayendo. Ok, mislim da. Ya está, ¿no? No, otra más me sé. Ah, Malaplava. ¿y cómo es? Ah, no sé. Ok, mislim da to je bilo to za danas, nadam se da vam se sviđa. Nikad imamo priliku da snimamo nešto zajedno i mnogo sam srećna da konačno možemo da snimamo i ništa, to je bilo to, nadam se da ovaj video vas se sviđa, ako vas se sviđa lajkujte, šerite i ništa, mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!